52. po redu Festival kulture Mladih Srbije Knjaževac počinje 2. jula, trajeće sve do 6. Tim podom naš gost Ivan Zeljković, PR festivala. Da li ono na početku da te pitam, dobro jutro pre svega, dobrodošao u jutarnji program. Hvala što ste me pozvali. Otkud ti PR? Da si ti PR, ajde da čujemo sada to. Pa dobro, da nije uobičajeno da ne lepa lica budu PR-ovi, obično su da PR-ovi lepa lica. Ali ljudi iz Knjaževca koji organizuju ovaj festival su dali čitav svoj novac i budžet za line-up, odnosno ima preko 1000 izvođača na ovom festivalu, a nosioci ovog festivala su Viva Vox, Van Gogh, Neverne Bebe, TDI Žurka, voditeljka vaša koleginica Nina Radulović, voditelj sam i ja, ali jednostavno nisu imali puno para za PR-a festivala zbog tog line-upa bogatog i onda sam tako morao, ja kao obično su kažem ti lepa lica, ne vredi ovoga puta. Reci mi, kakav je to festival, šta promoviš? Da, rekao si ima 1000 učesnika, koji ćemo po redu sad da ga jedan po jedan. Broj jedan, čekaj. Pa ne, nećemo sve, evo, rekli smo koji su ono glavni učesnici, ali to je veoma star festival sa velikom, velikom tradicijom, 52 godine, ovo je 52. festival i to je stvarno velika, velika manifestacija po tom pitanju. Međutim, ovoga puta, obzirom da su mladi ljudi došli na čelo opštine Knjaževac, koji inače zovu Mala Venecija, koji pored toga što otvaraju nova radna mesta, iskorišćavaju turističke potencijale ovog kraja, Stare planina je u sklopu tako opštine Knjaževac, plave i ovaj festival kulture Mladih Srbije, jer kažu da je kultura jeste skupa, ali je nekultura još skuplja. To je njihovo, onako da kažem, krilatice. Oni žele da naprave Knjaževac mestom okupljanja, mesto gde ljudi vole da žive, mesto gde, ono, najlepše mesto za život. I čini mi se da uspevaju o tome, obzirom da vidite sa kojim potencijalom kreću u ovaj festival. Tako da, meni je stvarno izuzetna čast, već smo imali prilike da sarađujem sa njima i stvarno je onako, kad sa mladim ljudima koji znaju šta hoće, koji znaju kako to treba da naprave, tu pre svega, naravno, predsednik opštine Milan Đokić i direktor Doma kulture i predsednik ovog festivala Uroš, tako da su oni ti pokretači, spiritus movens. Da, ti si evo nabrao par izvođača i zaista jaka i dobra imena su u pitanju. Međutim, neće biti samo muzike, tu će biti i filma, bit će pozorišta, balet. Pa upravo to je smotra, to je pre 52 godine bilo napravljeno kao smotra mladih izvođača, umetnika, tu su razne galerijski prostori koji se otvaraju, izložbe, radionice i tako dalje. Znači, ovo je samo jedan, da kažem, zabavni deo i ono što bi možda ljudima, vašim gledalcima u ovom trenutku bilo najzanimljivije. Stvarno je bogat program. Oni stvarno je, da kažem, ajde, imaju veliko bogatstvo tog stvaralaštva i tu veliku tradiciju i onda mnogo ljudi se prijavlja. Kažem, preko 1000 izvođača dolazi sljedeće nedelje u Knjaževcu, će biti stvarno fantastično. Pa to dolaze ljudi iz čitavog regiona, obzirom da je ovo najveća produkcija te vrste u Timočkoj krajini, odakle i sam vodim korene, moram da kažem. Tako da, stvarno očekujemo zaista dobru zabavu, a svakako i taj kulturni deo koji je obeležen tog festivala da bude na najvišem mogućem nivou. Dobro, rekli smo 2. jula, tako je, 2. do 6. jula, pa već tokom dana 2. jula će početi nekim manifestacijama, otvaranjem izložbe i tako dalje, ali zvanično otvaranje je u 20.30. 2. jula ispred platoa Doma kulture, koji je ovako jedno fantastično znanje. Građen je kada i Sava centar. I Sav je u tom, da kažem, maniru i fazonu moderanje. Za to vreme je bio i sad je modern. I taj plato je veliki, tu se okupe ljudi. To zaista bude fantastično. U 20.30. odmah zatim u 21. čas Viva Vox. Moram da kažem, nisam imao prilike da sada slušam Viva Vox. Knjaševčani jesu, jer su oni već bili jednom. Ali ja stvarno radujem se tome i naravno i Van Gogh i Neverne Bebe. Tako da pozivam sve one ljude koji žele da čuju dobru muziku, da vide lepe umetničke stvari tokom ove nedelje u Knjaževcu, da dođu da se družimo, a imaju i bazen sa termalnom vodom. Ja moram da kažem da su Knjaževčani izabrali pravog PR-a. Sve si rekao. Oni koji ne budu mogli da prisustvuju festivalu kulture, nadam se da ćeš nam poslati neki snimak pa da vidimo svi kako je. Da, već napravit ćemo snimak, sigurno bit će tu zanimljivih stvari i pored tog kulturnog festivala malo i na sport da odemo na bazen, malo da isplivamo neku u toj termalnoj vodi, to je ipak 25 stepeni. Za more, da. Hvala puno. Zeko, hvala puno.